Dobro jutro. Jako se radujem našoj današnjoj gošći. Sa nama i vama danas vežba Aleksandra Kovač. Aleksandra, uživamo u novim pesmama koje najavljuju tvoj novi album Poslednje čedo, Mlečni put. Mnogo emocija. Verujem da je potrebno mnogo energije i mnogo snage. Tako je, mnogo energije i snage i hrabrosti. Nekako pokušavam stvarno svih ovih godina, evo prošle godine je bilo 30 godina profesionalnog bavljenja muzikom i ne mogu i sama da verujem da je toliko, ali jeste. Stvarno pokušavam sve vreme da budem najiskrenija moguće u svojoj muzici i da sve ono što osjećam prenesem kroz muziku, to radim ceo život. I drago mi je što dopire do ljudi, što onda ta ista energija i emocija koju sam ja osetila dok sam pisala muziku, bilo da je neka pozitivna ili negativna, dolazi do onoga koji sluša i na neki način mu pomaže da prođe neke trenutke u svom životu. Tičica na grani mi je rekla da već dugo praktikuješ jogu. Kako je došlo do toga? Kako si napravila prve korake? Ima tome dosta godina. Ja ne mogu čak ni da se setim. Mislim da to su bile neke 2000-te, početak 2000-tih. Međutim, sam neko ko je otkrivao jogu, što bih rekli on and off. Znači, išla sam recimo 6 meseci idem na časove joge, pa onda malo odmorim, pa se vratim. Međutim, onda u jednom trenutku, negde 2006. 2007. sam shvatila da je to ta sportska disciplina ili emocionalna, psihička, mentalna disciplina koja meni najviše odgovara od svih, uz plivanje. I u jogi zapravo mi najviše znači to što moram sebe da ground, da se prizemljim i da ovako kažem ok, tako je, tu sam i ništa drugo nije bitno jer imam puno energije i puno volim da kreiram, radim, tako je, jeste. I onda svu tu energiju nekako moram da čuvam, što mi je najbitnije, a joga mi pomaže upravo tome da sva ta energija koja je tu oko mene, u meni, da mogu za vreme asana da se s njom pogledam lice u lice i da kažem ok, tu sam, hajde da negujem ovo što je u meni i da onda mogu onako nekako slobodna, rasterećena da krenem dalje u dan. Rekla si za vreme asana, ali verujem i za vreme poslova. Pročitala sam negde da si tražila zasebnu prostoriju, mislim da je neko takmičenje bilo X Faktor ili tako nešto. Jeste, tako je, da. Da si imala zasebnu prostoriju za praktiku. Tako je, jeste. Jako mi je bitna i bukvalno koristim svaki slobodan trenutak u toku dana, da li je to u dnevnoj sobi ili sam u studiju ili bilo gde, ja imam uvek sa sobom malu prostirku i bitno mi je da uradim samo par nekih asana koje me vrate u normalu, tako je. Sjajno. Koje vežbe najviše voliš da radiš? Kako izgleda tvoja rutina? Pa, vrlo zanimljivo je i mislim da će biti zabavno, ali će biti sigurno i korisno za mnoge koji sede za kompjuterom po ceo dan. I uglavnom ljudi kada im kažem da ove asane meni pomažu u rasterećivanju ramena, vratnog dela i tako dalje, kažu pa čekaj, ali istežeš noge, kako je to moguće da deluje na ukočenost ramena i vrata, ali deluje. I to su dve asane koje zapravo stvarno imaju veze sa donjim delom tela, ali zato nekako na neki način kako istežemo donji deo tela, povlačimo sve mišiće i rastežemo celo telo i ovo su asane koje su izuzetno korisne i za varenje, jako su dobre za ženske reproduktivne organe, odmaraju srce, onako prosto se osjećam posle njih kao nova osoba i to je meni najbitnije. Tako da ako hoćeš da pročemo, ja ću krenuti uvek desnom nogom, znači iz ovog, ajde da kažemo, turskog seda, široko poznat, savijemo levu nogu, desna noga je potpuno zategnuta, znači noga koja je ispružena je zapravo sve vreme aktivna, nju ne puštamo, trbušni mišići nam drže pravilan položaj i iz ove pozicije podižemo ruke na gore, udah, ramena su spuštena i idemo ka nozi, međutim ne idemo, ovo je jako bitno, ne idemo pogrbljenih leđa ili ne vučemo rukama, nego idemo srcem i grudima i trbušnim mišićima spuštamo telo tako što priljubljujemo stomak butini, uzimamo stopalo i udah, istežemo se, guramo grudima ka nozi i napred, ramena idu nazad, stopalo je zategnuto, znači sve vreme je aktivna ova desna noga, nju ne puštamo i dišemo 3 kruga, dubok udah, izdah, udah,
izdah, udah, izdah i sa izdahom se polako spuštamo. Koliko može. Poenta je da ne silimo telo, nego dokle stignemo, tu smo stali. Spustimo ako možemo čelo na nogu i ovde ostajemo još 3 kruga. Udah, izdah, udah, noga je aktivna, izdah, udah, izdah. I sa velikim udahom gore ruke i izdah. Znači, meni je već pao ukočenost koju sam malo imala kad sam dolazila, je već sa ovim jednim samoistezanjem već je spala. Promenimo nogu i ono što je uvek zanimljivo, svako od nas ima jednu stranu koja mu je kako bih rekla, rastegnutija ili lakše radim s ove strane. Ili veći izazov, kao što je meni leva. I uvek kad se njoj okrenem kažem, ok, možemo mi to, sve je u redu, ajmo sada. Udah. I opet isto, zategli smo nogu, idemo grudima, srcem ka nozi. Uhvatimo stopalo, pozicija. Znači, kičma je jako bitno, probamo da ne bude savijena u ovom položaju, znači nego grudi ka nozi, ramena vučemo na nazad, zategnuta noga, a glava u potpuno prirodnom položaju sa kičmom. I ovde stojimo 3 kruga. Udah. S izdahom se spuštamo grudima ka nozi, čelo na list ili na koleno i ovde ostanemo još 3 kruga. Trbušni mišići se ne opuštaju, oni sve vreme rade. Oni nas drže priljubljene. I dodala bih da uvučen stomak uvek olakšava posao kičmenom stubu. Tako je, upravo tako. I idemo gore, udah. I izdah. Takođe, jedna od zamki ove vežbe, pogotovo ako su noge, to je druga varijanta, da su noge potpuno obe, znači u ovoj poziciji. Kada se spuštamo, recimo to mi je jedan od izazova, da mi se podiže desna sedalna strana ili leva ako idem na ovu stranu. Znači, poenta je da su uvek sedalne kosti prilepljene za pod i da iz te pozicije se spuštamo, a ne iz ove pozicije. I uradit ćemo još jednu asanu gde su obe noge napred. Ova je, onako, predstavlja većini ljudi veliki izazov. Nismo svi iste gibkosti ili razgibanosti, ali ono što me joga naučila jeste upravo to. Moramo da slušamo svoje telo. Nema ništa na silu, nema bola, nema nasilnosti u jogi ili uopšte u vežbanju, već smo nežni prema sebi i svom telu. Tako je. Što znači da ćemo krenuti iz pozicije ove i udahnuti. I opet lagano krećemo ka nogama, znači grudima. Čak možemo i ruke da ovde stavimo sa strane, ako nam je lakše, da bi shvatili koliko zapravo trbušni mišići su tu bitni. Uhvatit ćemo noge, to je stopala, i u istu poziciju udahnuti. Znači, trbušni mišići slepljuju se sa butinama. Udah. Ja sam pokazala opciju za naše gledaoce, ukoliko su početnici, ukoliko im je neprijatno, u naprednom položaju koji Aleksandra radi. I iz ove, tako je, iz ove pozicije, ko naravno može i kome je to prijatno, to je najvažnije, spuštamo glavu na noge i tu ostajemo. Isto je bitno da ramena nisu tako je vuku, već trbušni mišići. Pročitala sam negde, Aleksandra, da je po drevnim jogijima ovo jedan od 4 najefektnija joga položaja. Stvarno jesu. Zato što u ovom trenutku meni je
Ceo zadnji deo tela se istraže, tako je. upravo to. I Odličan je antistres Tako položaj, je, ja ga tako preporučujem je. na kraju svakog radnog dana. Bravo, slažem Čak i se. u krevetu pred spavanje. Tako je. I može da se radi, evo, iskoristit ću ovaj jastučić. Tako je, da se smestimo udobno. Nekome jastuk, nekome jorgan. Tako je. Mali jastučić u kome. Meni se često dešavalo da legnem u krevet pred spavanje, stavim jastuk i shvatim da sam zaspala. Posle 15 minuta se budim u ovoj poziciji kao možda je vreme da ustanem i da nastavim da spavam. I vratimo se naravno u poziciju. Evo, moja kičma, Sjajno. mislim, neverovatno je, ali je zapravo sve povezano u našem Sjajno. telu i to je ono što je fantastično i što zapravo vi istezanjem jednog dela svog tela utičete na celo. Sjaj. Aleksandra, da li si razmišljala možda o poslu joga instruktora? Odlično si, ja znam da si ti svestrana. Mislim da ti samo još to. Da, samo mi još to. Ne, meni je drago što Jako mogu... lepo objašnjeno. Hvala puno. Čak sad i nisam stigla sve da kažem, ali nema veze, biće prilike. Meni je samo bitno da mogu sebi da pomognem. To je jako važno. Da naše telo ima sve alatke. Upravo tako. Sve je u nama, samo treba da naučimo da to koristimo. Toliko smo, živimo u vreme koje s jedne strane nam dopušta takvu količinu informacije da vi možete zapravo da pomognete sebi koji god problem da imate, a pogotovo ako je telo u pitanju. Sve imamo na raspolaganju. Naravno, tako da. Hvala ti puno, Aleksandra, zaista sam uživala. Zahvalit ću ti se i u ime naših sponzora, Revite. Da li si probala proizvode Pateski? Ne, ali ću, pošto sam upravo shvatila da ima... Evo, pogledaj šta sve imamo. Da, humus, džumbir, susam, ljuti pasulj. Ljuti pasulj. Vidim da ćeš da nosiš kući i ljuti pasulj. I ljuti humus. Dobro. Sve što je ljuto može. Hvala ti puno. Hvala tebi, hvala.